Bila je ovo nedelja u kojoj se svakodnevno i na sve teme izjašnjavao predsednik Srbije Aleksandar Vučić, pa ćete ga zato u današnjoj emisiji videti možda više nego ikada. Svakako u narednih 25 minuta ostanite sa nama i pogledajte analizu nedelje. Dvadeset godina od 5. oktobra 2000. godine, u 20 časova, 106 dana posle izbora, predsednik Srbije je odlučio da to bude Ana Brnabić. I tako je aktuelna premijerka postala nova mandatarka. A da li je baš moralo tog datuma? Verovatno da, on je dovoljno iskompleksiran da mu je tako nešto palo na pamet. Dan kasnije stigao izveštaj Evropske komisije. Pun kritika, koje je predsednik Srbije stoički podneo. Dug je spisak mojih teških grehova. Osim mnogo predsednika, vidjet ćete i šabačku dramu. Kao i mladenovačku. Počinje 7 na N1. Tri i po meseca od izbora, prema mišljenju Srpske napredne stranke, a pre svega predsednika, došlo je vreme da se razmišlja o novoj vladi Srbije. Užurbano su tog ponedeljka u sedište stranke stizali članovi predsedništva, na sednicu zatvorenu za javnost, kako bi doneli odluku o budućem mandataru. Jednoglasno su odlučili, ali to nisu hteli ili smeli da saopšte. Tako se aktuelni ministar finansija našao u ulozi konferencijera, koji najavljuje zvezdu večeri. Jel ste odlučili, predsedniče? I očekujte, uvaženi građani Srbije, obraćanje predsednika Vučića večeras u 8 sati sa konkretnim imenom i prezimenom novog mandatara za novu vladu Republike Srbije. Tako da je moje da vas obavestim u ovom trenutku da sam pre nekoliko minuta potpisao upravo odluku o predlogu kandidata za predsednika vlade Republike Srbije, da to bude Ana Brnabić. O Ani Brnabić imam veoma visoko mišljenje, radi se o ženi koja nije svoj mandat shvatila kao period dodvoravanja svima i svakome. Pa mislim, nikome sem Aleksandru Vučiću, dakle dodvorava se samo onome kome treba da se dodvorava. I to je radila vrlo prilježno, vrlo uporno, disciplinovano, entuzijastično. Insistirao sam da razmisli mandatarka da se uvedu još dva ministarstva. To je za ljudska prava, ravnopravnost polova i društveni dijalog. I drugo je ministarstvo za brigu o porodici, deci i demografiji. I svi znamo i svaka osoba u Srbiji zna da se Ana Brnabić ne pita ni o čemu i da ne odlučuje ni o čemu. Zamolio sam mandatarku, ako je moguće da 50 ili blizu 50% članova vlade budu žene, mislim da bi to bilo revolucionarno za Srbiju. Poenta priče naravno jeste da Aleksandar Vučić odlučuje o svim aspektima političkog, društvenog i ekonomskog života u onoj sferi u kojoj se država pita, a moć države u ovoj zemlji je izuzetno jaka. Sve se ovo dogodilo 5. oktobra. Slučajno ili možda ne? Mislite da je predsedniku bilo bitno da to bude na 5. oktobar? Verovatno da, on je dovoljno iskompleksiran da mu je tako nešto palo na pamet. Ja nisam izabrao 5. oktobar zato što se bavim simbolima, već zato što je to običan radni dan. Nije nikako slučajno, niti da je danas, niti da je 8 sati, niti sve je to deo jedne priče koju ja nisam specijalista te grane medicine da bi mogao da objasnim. Juče bar troje članova predsedništva nije moglo da dođe na sednicu predsedništva, to je jedini razlog. Drugi razlog je taj što za razliku od njih ja ne živim u prošlosti. Ja mislim da sada on, da je on jedan od najboljih đaka tog 5. oktobra. On je tada video na koji način može da se smeni vlast i on sada sve radi da se to ne bi ponovilo. Nemam ni idolo poklonički, ni osvetnički, niti bilo kakav odnos prema 5. oktobru. Nisam od onih koji misle isto da 6. oktobar nije svanuo. Svanuo je, ali prosto su neki drugi koji su drhtali kao miševi 6. oktobra počeli da uče
i nažalost danas su opet na vlasti. A posle petog došao je i 6. oktobar, dan kada je u Briselu izveštaj o napretku Srbije na putu ka Evropskoj uniji predstavio komesar za proširenje Oliver Varhej, birokratskim i diplomatskim briselskim jezikom. Izveštaj o Srbiji bi trebalo da bude pravac nove vlade kada bude konstituisana. Nadam se da će ga upotrebiti. Nastavak reformi na održiv način će zahtevati iskreni dijalog širokog političkog spektra. Izveštaj podstiče vlasti da hitno ubrzaju i prodube reforme, pre svega po pitanju političkih kriterijuma i vladavini prava. To će biti put kojim će Srbija otvoriti nova poglavlja u pregovorima o članstvu u Evropskoj uniji. Iz ovih reči niste mogli da saznate ni da valja, ni da ne valja. Ali evo kako izveštaj ukratko tumače oni koji se u Srbiji bave evropskim integracijama. Kad pričamo o pravnom kriterijuma, to je usklađivanje sa pravilima Evropske unije, to su onih 35 čuvenih poglavlja, Srbija je tu, aj kažemo, pomerila se sa 3.0 na 3.03 u odnosu na prošlu godinu. I mi možemo slobodno da kažemo da je ova zadnja godina zapravo izgubljena. Ukoliko se ovim tempom nastavi, Srbija će zapravo tek za 65 godina ostvariti jedan optimalan nivo opšte spremnosti kako bi postala članica Evropske unije. A ja mislim da niko od nas nema toliko vremena da čeka. Dakle, optimizma nigde. Na prvi mah, predsjednik Srbije je delovao nezainteresovan. Gotovo neinformisano. Naročito kada je reč o političkoj brutalnosti koja se dogodila na ulicama Beograda tokom protesta u julu ove godine. Za to nisam ni čuo, da budem sasvim iskren. Ili je bilo, Tanja? Bilo je to. Ovo za političku brutalnost. Moja savjetnica za spoljnu politiku bolje to zapamtila nego ja. Čestitam im na tome. Predsjednik Srbije je za početak bio blag. Ali ono što Aleksandar Vučić misli, Studio B producira, a televizija Pink emituje. Selektivno. A što se tiče policijske brutalnosti, neprijatne su te scene koje ćemo videti u filmu koji ćete pustiti. Potom su i predsjedničke kočnice popustile. Nakon sastanka sa komesarom za proširenje u Beogradu, Vučić je bio spreman da preuzme odgovornost i prihvati sve kritike. Bila bi to prava retkost da posredi nije ironija. Moja krivica je, dakle, evo, ako ćemo tako, dakle, od... Zbog toga što sam predlagao uvođenje strožeg policijskog časa za COVID, zbog upotrebe sile, zbog toga što imamo intenzivne odnose sa Rusijom i Kinom, zbog toga što smo kupili pancir, zbog toga što sam se na izborima pojavljivao i kao predsednik, a bio sam nosilac liste i tako. Dug je spisak mojih teških grehova. Pa ne mislim da sam počinio krivično delo, dakle ja mogu da snosim političku odgovornost. Izbori i za predsednika, ne bih sasvim isključio parlamentarne izbore, svakako izbori za grad Beograd, bit će održani u narednih godinu i po dana, nešto manje. I tako smo na mala vrata saznali da vlada Srbije još uvek nije ni formirana, a da predsednik već razmišlja da je zameni. Sebe, čuli smo takođe, ne planira da promeni, kao ni kurs regionalne politike, koja je doduše pohvaljena i od strane Evropske komisije. Oni izgleda nisu čuli za Aleksandra Vulina i Ivicu Dačića. Šiptari mogu da se ujedine i mogu da otimaju i tuđe teritorije, a Srbi ne mogu da budu ujedinjeni čak ni na svojoj zemlji. Evo sada da kažem, ovi ajatolasi iz Sarajeva, koji sada govore, kaže, Azerbejdžan, Nagorno-Karabah, teritorijalni integritet.
Pa kako ti nije sramota, đubre jedno? Mi faktički nemamo normalne odnose trenutno ni sa Zagrebom, ni sa Sarajevom, ni sa Podgoricom, nego naprotiv učestvale su razmene oštrih reči između Beograda i ovih zemalja. Tako da me je prosto iznenadio ovaj izveštaj. Šiptarima i đubretu dodajemo i izjavu Dine Vučinić, novoizabrane članice gradskog veća Novog Sada, koja je svojevremeno za Hrvate rekla da su trajno obolela nacija. Stiglo je do duše umeđu vremenu i izvinjenje, ali i jedno čuveno, a šta su oni nama rekli? Hrvata je nazvala trajno obolelom nacijom, premijera Makedonije šiptarom, opoziciju redovno naziva bandom, propalicama. Sve ono što ona objavi na Twitteru je javna stvar i zaista je potpuno neprihvatljivo da jedna takva osoba bude članica gradskog veća na bilo kom mestu, a pogotovo ne zadužena za obrazovanje. Pa gledam prvo da je ovaj tweet objavljen tokom februara 2019. godine, kad Dina Vučinić uopšte nije ni bila bilo kakav član gradske vlasti. U pitanju je bila napad na naše sportiste u Splitu. Ja sam rođena u Zagrebu. Emotivno sam tada reagovala, sada verovatno ne bi i jako mi je žao zbog tog tvita. Ona je to u afektu, tom vremenu je loša saradnja bila između, odnosno odnos između Republike Srbije i Republike Hrvatske. Objavila, razgovarali smo gradonačelnik i ja zajedno s njome, svesna je da pogrešila. Nijedan medij u Hrvatskoj i u Srbiji se nije bavio gospodinom Milanovićem koji je za Srbe rekao da su šaka jada i tada to niko nije analizirao, a ja sam, dozvolit ćete mi reći, lokalni političar naspram gospodina Milanovića i tada njegova izjava da su Srbi šaka jada nije imala nikakvu težinu. Kad smo već kod regiona i napetih odnosa, i Crna Gora je ove sedmice dobila novog mandatara. Opozicionog, bez drame i trzavica. I Milo Đukanović u izdanju u kojem ga nikada nismo videli. Današnji dan je još jedan dan pobjede demokratije u Crnoj Gori. Tokom današnjeg dana uputit ću predlog predsjedniku parlamenta da mandatar za sastav nove vlade bude doktor Zdravko Krivokapić. Današnji dan je dokaz da je crnogorsko društvo zrelije nego što smo mislili. Nema nikakvih potreba za podizanjem bilo kakvih tenzija. Uz čestitke mandataru i želju da što prije sastavi vladu, želim da saopštim da ću biti otvoren za svaku vrstu saradnje koja je u najboljem interesu naših građana i naše države. Mislim da smo u jednom korektnom razgovoru potpuno objasnili političku scenu u Crnoj Gori, da je predsjednik Crne Gore apsolutno prihvatio realnost. Kao što je sunce posle ove kiše ogrijalo, tako će i Crna Gora da izgleda posle 4 godine naše vlade. U Crnoj Gori više nego civilizovano. Što se ne može reći za situaciju u Šapcu, gradu u kojem još uvek nisu završeni izbori, počeli 21. juna. Ukratko i krajnje pojednostavljeno. Naprednjaci su blokirali rad gradske izborne komisije jer su se pojavili ispred zgrade, insistirajući da budu proglašeni konačni rezultati. Policija se pravila da se ništa ne dešava. Bukvalno smo bili blokirani 5 sati, bar ja sam bio. Nije mi dozvoljeno da napustim kako samu salu, tako i zgradu Skupštine opštine. Inače, policija je 4 do 5 puta pozivana za asistenciju, za pomoć i nismo dobili nikakvu podršku. Gle, sad, vode, zaustavljaju, gle, ne dozvoljavamo da krene, gle. Gle, vidiš? Jesi mi je to? Ovde je, kada se pogleda sve šta se dešava u Šapcu, dakle, nasilna otimačina izbora, izborne volje građana Šapca sprovedena od strane države. Istovremeno, članovi gradske izborne komisije ispred Srpske napredne stranke u zgradi opštine otpočeli su štrajk, ali bez želje da za N1 televiziju ispričaju svoju stranu priče. Dobar dan. Može neko da da od vas izjavu? Ne može. Ne želimo da damo izjavu, nikakve izjave. Ako ne želite dati izjavu, dakle štrajkujete u gradskoj izborne komisiji, da samo... Za sada nismo, možete nas prisiliti da damo. Ja ne vidim razlog zašto ste toliko novalentni kada sam rekao da ne želim da dam izjavu za vašu televiziju.
Šta god bilo, sada je gotovo, a presudio je Aleksandar Vučić. Ja mislim da imamo srećan kraj u Šapcu, onakav kakav je narod želeo i ta priča je završena. A kad bih vam pokazao samo kako to izgleda i kako neko zamišlja demokratiju i šta je sve radio, to je užas, ali to je gotovo. Kad ne rešava lokalne izbore, predsjednik Srbije crta puteve. Za takav jedan Fruškogorski koridor je tokom nedelje potpisan i ugovor. Osim njega, gradiće se i 12 deponija, koje predsjednik zna na pamet, dok ne zakaže. Te deponije će biti 4 u Vojvodini, koje se grade moderne, Pančevo, Subotica, Sombor, Sremska Mitrovica, a ovde su nam gradovi u centralnoj Srbiji Užice, Vranje, Kraljevo, Kragujevac, Niš, Požarevac i koji je 12. E, koliko sam ja ostario. Ne mogu 12 gradova da zapamtim. I Pirot, ja mislim. Užice sam rekao. Ne. Pirot, pa pogodio sam Pirot, e. Dobro. E, mlađi sam ja od vas. Još jedna od predsjedničkih brojnih aktivnosti tokom nedelje bio je susret i sa knezom Albertom II. Od Monaka. Kao i uvek kada su gosti tu, bio je nasmejan i srdačan. I izgovarao je čudne stvari. Ja verujem da, sem Novaka Đokovića, da će biti još više Srba koji će da idu u Monako, da idu u Monte Carlo i da svoj novac ostave u jednoj prijateljskoj zemlji kao što je Kneževina Monako. Vrhunac nedelje za, kako to Aleksandar Vulin kaže, vrhovnog komandanta, bila je vojna vežba sa dejstvo 2020. Na nebu iznad Peštera letelo je sve što Vojska Srbije ima da pokaže, a na tlu pucalo sve što može. Uspeli su da se odbrane od zamišljenog neprijatelja, Vučić je bio zadovoljan, a na kraju je bilo i poklona maketa. E, doneli su mi. Ovo znam da je avion, znam da nije bespilotna letelica. I siguran sam da ću biti dalje garant mira i bezbednosti i slobodnog srpskog neba. Hvala, Žarković. Imamo još jedan. E, stigo mi i tank. A nije za vas? A nije, nego to je za Mileta. Da. Mile, za tebe su tankovi. Obzirom da ste puno puta sa nama, svaki put ste sa nama. Predsjednik je, dakle, govorio bukvalno o svemu, pa i o epidemiji koronavirusa. Iako ste u prethodnih 20 minuta videli da gotovo niko ne nosi zaštitnu masku, u Srbiji je sve više obolelih. Kod nas su ne dobri brojevi, iako mnogo bolji nego bilo gde drugo, nisu dobri, nismo zadovoljni, nismo srećni. Ali dobro, danas je jedna druga tema, moramo da živimo i još jedan put ponosan sam na to što gradimo toliko bolnica, toliko kliničkih centara i posebno sam zadovoljan što smo doneli odluku da izgradimo te dve COVID bolnice u Kruševcu i u Beogradu, koje će mnogo, mnogo da znače. To je 450 jedinica intenzivne nege. To je strašno. Mi smo spremni, ljudi, time da prihvatimo gotovo sve. Vest nedelje i u svetu je dramatičan porast novozaraženih od koronavirusa. Ali su svi oni pali u senku jednog zaraženog, američkog predsjednika Donalda Trumpa. On je u svom stilu objavio da je pobedio virus posle svega nekoliko dana u bolnici. Ispred su ga čekale pristalice da ga pozdrave. Ništa manje teatralno nije bilo ni kada je stigao u Belu kuću. Uprkos kritikama da je prerano izašao iz bolnice, on je napravio šou, kao i inače oko svega.
and you're going to beat it. I didn't feel so good. Morate pobediti virus. Ja se nisam osjećao dobro, ali mogao sam da napustim bolnicu još pre dva dana. Već tada sam se osjećao sjajno, bolje nego pre 20 godina. Ne dozvolite da virus preuzme vaše živote. Mi smo najbolja zemlja na svetu. Mi verovatno nismo najbolja zemlja na svetu, ali verovatno jesmo zemlja koja ima najviše odlivenih mozgova. Što nije problem, sada kaže predsjednica vlade Ana Brnabić, ako postoji cirkulacija. Nama nije problem ili nije problem ni jednoj zemlji kada pričamo o odlivu mozgova je sam odliv mozgova. To može da bude i dobro za jednu zemlju. Dogod vi uspete kao zemlja da taj odliv mozgova pređe u cirkulaciju mozgova, dakle da ti ljudi odlaze, ali isto tako da se vraćaju u zemlju. Postoje i oni koji neće nigde, već im je posao da na domaćem terenu prave skandale. Jedan takav je i Miša Vacić, koji je u Centru za kulturnu dekontaminaciju pokušao da iznese svoje viđenje zločina na Tuzlanskoj kapiji 1995. godine. Da ni desničari nisu što su nekada bili, pokazuje i to što je Vasić poželao da se obrati tek kada je sve bilo gotovo. Nakon što je izložba već otvorena, nakon što su posetioci obišli izložbu, izvršen pokušaj, neuspeo pokušaj prekidanja izložbe. Pokušaj u stvari da se to pretvori u incident i skandal od strane pripadnika srpske desnice, njih nekoliko, koji su pokušali da se obrate posetiocima izložbe koji su se u tom trenutku već nalazili na izlasku. Zamalo da incidenta bude u Mladenovcu, gde je opština organizovala deci druženje sa influencerkom, ujedno i tekvondistkinjom Sarom Damjanović. Deca su nagrnula da se fotografišu sa Sarom, koja je prvobitno trebalo da održi predavanje u osnovnim školama. E može to malo tiše? E može? Ali je nakon negodovanja roditelja lokacija promenjena. Danas smo konkretno ovde zbog sporta. To je onako, eto, glavno zbog čega sam pozvana. Ja nisam influencer, ja nisam TikToker, to nije nešto primarno u mom životu. Mene prate milioni ljudi, svi znaju ko sam i šta sam ja i koje rezultate imam iza sebe. Tako da za sebe slobodno mogu da kažem da sam jedna od najuspešnijih mladih ljudi ovde na našim prostorima. Ne, završavamo intervju sad. Imate ništa da poručite roditeljima koji negoduju zbog toga? Završavamo intervju. Nećemo davati za vašu televiziju. Hvala vam. Tako se inače ponaša čovek koji je u opštini Mladenovac zadužen za omladinu. Pa nismo dobili odgovor na pitanje da li ima neke veze to što je Sara Damjanović jedna od 1000 poznatih ličnosti koje su podržale Aleksandra Vučića na predsjedničkim izborima. Umesto njega govorili su roditelji i nastavnici, nezadovoljni sadržajem koji je ponuđen povodom Dečje nedelje. Ono što je diskutabilno je za taj uzrast pozvati nekoga koji je i influencer, pored toga što je vrhunski sportista, jer su deca u ovim godinama od 11 do 14 ili od 7 čak do 14, vrlo prijemčivo im je sve to, mi kući vodimo borbu sa njima na temu svih tih necenzurisanih sadržaja koji su njima dostupni. Mi ne znamo prvo koja je svrha, koji je to obrazovni zadatak, koji je to vaspitni zadatak, koju mi sliku šaljemo deci. Ja kao neko ko predaje likovnu kulturu, znači kulturu nekakvu, se osjećam prozvanom da reagujem. Bilo je to sve u Nedelji za nama. Narednu će vam sa istog mesta za tačno 7 dana prepričati Maja Nikolić. Ostanite u Zen 1. Doviđenja.